Možeš, ja snimam. Snimaš. Mi sad slavimo zvanično 10. rođendan zvaničnog snimanja, ali ona je nastala malo ranije. Desilo se sve posle nekih kažnjavanja biciklista u Novom Sadu. I sad neka ideja je bila, inicijalno Markova je moja, pravimo protest. Posle protesta se pojavio Vlada Markajić koji kaže, nazvali smo ovo Novosadska biciklistička inicijativa. Hajde sad nešto da se desi od toga, da se napravi. Zapravo ono što je činilo tada snagu, a i dan danas čini snagu na Srbiji jesu ljudi. Veštine kojima smo mi raspolagali su bile jako različite unutar grupe, ali upravo to nam je dalo raznovrsnost da možemo da pokrijemo ili da obavimo sve zadatke koji su potrebni da bi se postigli ozbiljniji rezultati. Tada smo pričali o tome i rekao sam, ja mislim da je ovo posao 10-15 godina promeniti jedan grad, zaista ostaviti nekog traga i ako želimo da amsterdamizujemo Novi Sad ili kopenhagenizujemo, morat ćemo to da radimo jako, jako dugo i to smo zaista i uradili. Kada smo počeli, Novi Sad je imao mnogo problema za bicikliste, imao je oko 10.000 biciklista, što je bilo otprilike negde oko 2,5% učešća u saobraćaju. Dok je sledeća studija koju je grad izvodio je bilo 2018. ili možda 2019. Tu se već video ogroman porast broja biciklista, dakle tu je već bilo više od 30.000 ljudi na ulicama grada. To je već, što bi rekli, prava kritična masa. Došao sam da pokažem brkove. Cepam ih stalno i kupujem nove. Obožavam da spava zato što je ljuljuška. Je li vam ovo puno kilometara ili malo? Pa dolazim iz Palanke, meni je tamo. Kritična masa mi je posebno interesantna zato što je to jedan vid protesta kojim biciklisti skreću pažnju na sebe. 2015. smo imali oko 1000 biciklista na vožnji. Naši događaji su uvek posvećeni. Mnogi ljudi su se javljali i rekli, ne znam, rekli su mi da je bila kritična masa, baš je to super događaj. Evo i mi smo izvadili iz podruma naše bicikle i doći ćemo na sledeću. Generalno, cijela ta atmosfera, muzika koja se čuje u masi, duž cijele mase bude, 3-4 različite vrste muzike, kako prolazimo kroz različita doba ljudi, jel te? Od parova koji se drži za ruku dok vozi bicikl pa do onih još romantičnijih poljubaca na biciklu, što je, mislim, i na našim društvenim mrežama izazvalo jako veliku pažnju. 2 godine za redom sam išao na kritičnu masu pre nego što sam, da kažem, prvo postao volonter, bio redar, a onda se tek uključio kao član u udruženju. Mnogi nas pitaju kao šta je ovo, šta se dešava, onda objasnimo čemu služi kritična masa, u principu da poveća vidljivost biciklista u gradu i činjenica je da je svoj zadatak i postigla, jer s redovnim vožnjama svih ovih godina su ljudi i primetili, počeli više da primećuju biciklista u gradu i da vode računa o njima. Mapiranje staza predstavlja beleženje i fotografisanje svih problema i oštećenja na biciklističkim stazama u gradu. I za mene je posebno važna ta aktivnost zato što tada zapravo vidimo pravo stanje biciklističke infrastrukture i uz pomoć tih akcija koje smo sprovodili svih ovih godina i naravno uz saradnju sa gradskim službama uspeli smo da izdejstvujemo da se mnoge staze u gradu i poprave. Jedna od omiljenih aktivnosti jeste upravo biciklistički doručak iz razloga zato što delimo, da kažem, banane, vodu ljudima, popričamo malo sa ljudima, razmenimo međusobna mišljenja i da kažem, to je za neki lep početak
jutra, lepo nam krene dan. Da budu toliko oduševljeni kad im daš, ne znam, bananu za bici doručak, kad im daš pecivo za bici doručak. Sreća ljudi koja se pokazala prilikom podele subvencija. Tu količinu pozitivne energije definitivno nisam očekivala. Ciklana festival 2014. i 2015. opet su meni omiljene aktivnosti zato što sam ja veliki deo toga organizovala. Ne sama, naravno, takve stvari se ne mogu raditi kao osobe, nego kao udruženje, tako da sam imala svesrdnu pomoć nekih članova koji možda sad to i nisu, neki su se odselili i tako dalje. Meni su propisi kao slagalica za dete, otprilike, i ja kad dobijem bilo koji zakon ili bilo koji podzakonski akt ili odluku ili nešto slično, meni je zanimljivo da promišljam kako to zaista funkcioniše. I generalno u Srbiji propisi funkcionišu tako što svi traže rupe u njima, tako da meni je zanimljivo da razmišljam možda i u kontrapravcu, da vidim kako to zaista može da se napravi, da ima smisla. I nekako ono što me zaista motiviše kad vidim da dođe do nekog uspeha da se to zaista primenjuje ili u slučaju ako je nešto štetno da se ne primenjuje. Mislim da je to ono što nekako daje praktične posledice koje nas uvek vuku napred. Setila sam se bavanja osvetljenosti biciklista, jer me na neki način podsjeća na to ko smo mi zapravo i šta smo. Prvi put kad smo to radili, negde 2013. 14. godine, tada su brojke bile poražavajuće. Mi smo imali manje od 20% osvetljenih biciklista. Moja omiljena aktivnost Novosadske biciklističke inicijative je definitivno podela svetala. Ljudi toliko pozitivno reaguju na to, jako često zaborave da promene bateriju, da stave novo svetlo, neko im je ukrao, to je najčešće zašto nemaju. Njihova sreća i moment u kom oni uzmu to svetlo i kao, to mi baš treba, kako ste znali? Već sledeći put kad smo brojali smo imali nešto manje od 50% osvetljenosti, što i dalje nije sjajno, i dalje radimo na tome, i dalje delimo svetlo, i dalje skrećemo pažnju, pravimo promo postere i tako dalje. Radimo sve što možemo da se taj broj podigne i verujem da će prosto vremenom rasti i da ćemo dostići neki minimum od 70-80% osvetljenih biciklista. Naročito sam ponosan na to koliko biciklista smo, da kažem, naveli u gradu da voze, na to što zaista posle više decenija može da se vide grupe dece na ulicama kako voze bicikle, što imamo neke inovacije u gradu, što smo primer drugima, inoviramo saobraćajnu politiku u načinu kako grad funkcioniše. Mislim da jedan od velikih rezultata jeste uklanjanje ivičnjaka na prelazima biciklističke staze preko kolovoza. Naravno, sanacija Futoške, biciklističke staze na Futoškoj ulici, Futoškom putu, to je ono što smo svi čekali i jako dugo smo se za to i borili. A ono što sam nekako na nekom većem nivou zaista ponosan, to su definitivno propisi, šta smo uspeli da radimo na nacionalnom nivou, gde smo uspeli da inoviramo neke stvari u smislu da biciklisti zaista ne moraju da nose neku opremu, nego da se više fokusiramo na infrastrukturu, kako ona funkcioniše, kako reaguju vozači i slične teme, i mislim da će to biti u buduće. Očekujem da radimo na bezbednosti biciklista u saobraćaju, na nekim vrstama edukacije i očekujem veći broj biciklista na ulici. Ono što nas očekuje nisu samo brojevi, biciklisti kao brojevi, nego kao promene u tome kako grad funkcioniše. Znači, manje potrebe za parkingom, manja buka, bolji kvalitet vazduha, više slobodnih prostora za neke druge sadržaje. Prosto, kvalitet grada se menja u odnosu na to kako se ljudi kreću i funkcionišu u tom gradu, i to na bolje. Ono što svi želimo da postignemo, ono ka čemu svi težimo i kao udruženje i kao članovi i kao Novosađani, je da od Novog Sada napravimo jedan mali Amsterdam.